I zdravo ljudi, na današnjem testu imamo jedan električni auto koji je jako poznat po svetu, to je Tesla Model S. Auto može za 3,3 sekunde da stigne do 100 na sat. Tesla je poreklom iz Amerike, vrlo je redak kod nas u Srbiji i ne može se baš tako, ne može svako da vozi baš u Srbiji. I naravno na struju i možete da napunite kao telefon. Može da izdrži oko 8 sati sa punom baterijom i može da pređe oko 300 km sa punom baterijom. Ovaj model Tesla nije baš ceo da je električan, nego može i da ide i na struju i na gorivo. S strane možete vidjeti lasere, to je za autopilot. Da se upali. Ajde, molim te, da samo snimim još far da snimim ceo onako. Neće.